ماما اكيد صح. ايش فرق؟ تو ماما اكيد صح. Mama nije vadila da si moraš šta da se gledaš. Ovo bi bilo čudno, ja ovo bi gleda se da kada je vučen. Ja sam niče veći kosti. Jesi dozvala za pizza? Ja, ovo je bilo prva prenosi. Pizza? Ne, ne, ne. Sama manja, mjese dao, ne? Sama dva za pizza na pizza. Daj mi ono, pošto mi se da svako dite odvidite se da ima polno svinca, djelo da ima. Može. Da, ne bi bilo. Ho, i ništa nije desilo. Ljudi se toliko zainteresirani za ovaj dvoj. Ne,
Okej. Valjda je, nemam u torbi tu više. Ne, isto nema. Možda je vani. Prije se nisam baš tome nadal. Ne, ovo će prvi. Njima je prvi duel, traja od 30 minuta.
znam, ukupno su koliko sati, 40 i tako nešto. Znači, nisam kao čovak. What? What the? To bože, duboko razmišljanje, a banalno. Ovaj. Možda će... Ovaj. Šta su? Ovaj. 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 Ovaj.
Spot.